Pozdrav svima i dobrodošli kod Kuleta u još jedan YouTube video snimak. U prošlom video snimku sam pričao o slučajnostima iz detinjstva. Mogli ste da čujete na primjer priču o Aleksandru i Vuku, kako treptaju očima i igraju šah. Mi smo ovde odigrali jednu prijateljsku utakmicu, mi i oni, mi smo pobedili, ali bez obzira na naše radovanje i njihovo tugovanje, mi smo ostali pravi. Ako ste pogrešno čuli, sigurno nisam mislio na Aleksandra Vučića kako je kao dete trepka očima ili igra šah protiv nekog penzionera. U prošlom snimku ste ujedno mogli da vidite i sliku vina koju sam pretpostavljam potpuno slučajno dobio na poklon. U pitanju je Navipovo vino iz 90-ih. Baš kada su moji roditelji odlučili da svrate u Srbiju na par dana. I kada sada uzmem da gledam album sa slikama iz tog perioda, skoro svaka slika ima neki kažiprst. Izvinjavam se, slučajni kažiprst. Pored mene sa slučajnim kažiprstom ste mogli da vidite i Zorana Kesića. Bila je tu i neka slučajna boja, ali ja mislim da je ona nebitna. Ujedno ste mogli da vidite kako me postavljaju kao dete na stričevog Bambija. Sad ako me pitate da li su mi i tada govorili dok su mi treptali očima, ajde Nešo, kaži stričevom Bambiju, sad ću da te silujem. Ne bih se setio. A sad ću da pričam o nekim slučajnostima od 2009. godine. Pretpostavljam sasvim slučajno me prijatelj navodi da tražim neki pedofilski sadržaj na internetu. I onda kad sam nešto pronašao, da taj isti sadržaj prebacim na Transcend USB, slučajne boje, kako bi to dalje pokazao prijateljima na televiziji. I tako došli prijatelji, videli obične slike, nema ni p od dečne pornografije, sve neki kupaći kostimi i bikinini. A sa strane su sve neki komentari tipa zamisli da ti je takva sestra ili polusestra ili slično. Baš u vreme kada je mog ćaleta zavodila neka Milica i došla ovde u posetu sa neke njene dve ćerke. Nakon toga ide navođenje da se tetoviram, pijem vino i pravim pusu. A gledajući da je pedofilski sadržaj, na koji su me navodili tada bio jedan veliki kurac, da li je slučajnost što u isto vreme kada sam se ja tetovirao, pored mene se tetovirao još neko, pa su umesto 3 prsta istetovirali 3 kurca. A kada već pričamo o 3 prsta i kurcu u tom vremenskom periodu, da li znate za onaj film Parada? Film gde su u istom autu voze peder, Srbin, Hrvat, Bosanac i Kosovar. A šta gledaju ovi koju pičku materiju? Minirano je. Ovde, ako bi neko napravio film po mom životu, gde sam ja taj auto i gde me ovi gore pomenuti voze, tu morate da dodate još dosta zemalja, a možete da krenete od Poljaka. A sad se vi pitate sigurno zašto od Poljaka, možda zbog slučajne boje zastave. Mislim, možda, ali glavni razlog je taj što čim sam kupio kompjuter prvi put u životu, tu se odmah pojavljuje neki slučajni Poljak. 3 vic. I daje mi šifru i kaže evo ti pa si igraj. Koga interesuje, šifra koju sam dobio je reč popirdulka. I danas otprilike nemam pojma što znači ta reč, ali ako kucate na pretraživaču tu reč, prvo što vam pokazuje pretraživač je kako neko otima od nekoga supu. Kucaj. Pomyślimy. To jest killer?
To jakaś popierdółka, a nie killer! Popierdółka! Trivic. A kada pričamo o Trivic, da li ste skoro gledali Tri ništa? Pričamo geografija, istorija, politika. Pita on mene, pa šta ti je potrebno? Šta hoćeš od nas? Ja ga gledam. Pa kažem, pa ništa. On mene gleda kao da sam s onog sveta došao. Jer kod njega valjda niko ne dođe da nešto ne traži. E sad, u pravim bajkama, znate i sami, uvek sve ide po 3 puta. Da li su 3 praseta, pa zlatna ribica 3 želje, pa 3 put protrljaš lampu. Naravno, ovo ipak nije bajka, već istinita priča i ne verujem da će se ovo šta tražiš od mene ništa ponoviti baš 3 puta. Ili hoće. Ja, dobro, ali sad ozbiljno, šta ti treba? Pa ništa. Drugo ništa. Uporan je šejk, ali ne da se ni naš predsjednik. Prođe 5 minuta, dezert, pojedao smo. Aj sad ozbiljno, ja moram da idem. Imam druge obaveze, šta ti je potrebno? Ništa. Jer meni kaže, ti si jedini čovjek na svetu koji je kod mene došao, a da ništa nije tražio. I tako je veliki šejk shvatio da pred sobom ima jedinog čoveka koji od njega ne traži ništa. I to, što bi rekla Eva Raz, 3 puta. Tri ništa. Mada ja mislim da je to Tri ništa mogao da traži i u domaćoj proizvodnji. Fabrika za proizvodnju ništa već duži niz godina je ponos ove ovde opštine u Niodaklevcima. Tačnije od 72. je se tako, ne varam se duži. Jest. Ovdje sa nama je gospodin, tačnije rečeno gospodin Lafo Mamone, koji će nam objasniti koje se to sirovine koriste za vaš cijenjeni proizvod ništa. Pa ništa se pravi od 2 vrste sirovina. Prva sirovina se zove nema ničega i to uvozimo iz Löwenbrachena iz Njemačke. 500.000 maraka košta 1 metar kubni i mi to vrlo jeftino plaćamo s obzirom da ga Švabe, Senegalu, Brazilu i Rusima prodaju za 800.000 maraka što je tržišna vrijednost. Drugi proizvod, druga sirovina za proizvodnju ništa se zove džeba, ono nestalo i to dobijamo iz Utrehta iz Holandije za 200.000 maraka, vrlo jeftino. Pa gospodine direktore, šta sam ti rekao? Znaš ko sam ja u ovoj firmi? Čekaj, šta sam ti rekao? Znaš ko sam ja u ovoj firmi? Ko je ovu firmu na noge podigao? Molim te, brka. Znaš to? Ne laprdaj. Ti misliš moš ti rekao? Nije! Nije! 2, pazi prste. Dobar. To je isto. A šta ga mjeriš, dobar? Ajde, malo ga samo. Dobar. To je to. Ajde, poput. Ajde. Ajde, daj brki ruku. Daj mi ruku, neko. Ajde. Hoće li mi neko dati u ovom prezijeću ruku? Vidi ga, ko da je malo fibrirao, a? Gledaj se, baba. Šta mi nogu počuli? Nije od valova. Od valova, A bit će dobar sad dok ga pripremimo gore. A sada je vreme za malu reklamu. Dobrodošli da jede do 457 letova kompanije Četnik Airlines. Našim avionima upravljaju vrhunski piloti. Osnovana pre 100 godina na Ravnoj gori. Spada u 5 najfrekventnijih kompanija u velikoj Srbiji i svetu. Čestitamo, i vi ste naš putnik. A da li ste naoružani? Ukoliko niste naoružani, ne brinite. Četnik Airlines vas naoružava najmodernijim pješadijskim naoružanjem. Naoružanje koristite u trenucima slavlja i nužne samoodbrane. Svi putnici kao braća. Četnik Airlines. Da li smo već rekli da našim avionima upravljaju samo najbolji piloti? U svakom slučaju, ajde da se vratimo u taj period navođenja pre 15 godina. Dakle, razan navođenja od prijatelja. Tu je negde otac krenuo da dobije slučajne bolove.
Evo primjera. Otac dobije slučajne bolove baš kad ga neko pozove na telefon i kreće da mu priča o parama i deci. Kakva slučajnost? Pa koliko se sećam, to mi je više delovalo kao neko ucenjivanje, nego kao priča o nešto. Prijatelj je tada krenuo da mi govore nešto o treningu, struji i sekeri i baš taj dan otac dolazi kod mene u sobu i kako je ušao kod mene u sobu, čim ušao krenuo da ima neke bolove i kreće da trenira odmah pored dimnjaka. I baš u tom trenutku sasvim slučajno komšija rešio da sipa vodu u dimnjak. Kakva slučajnost. I tako ima moj otac bolove i otišao za Italiju. I prvi dan kako otišao za Italiju opet dolazi ovaj moj prijatelj koji me nagovarao da tražimo određen sadržaj na internetu. I baš kako je došlo, ovdje mi napravili zezanje, baš kako je došlo, opet komšija iznad pušta vodu u dimnjak. Kakva slučajnost. Bilo je tu neko slučajno pljuvanje na stolicu i slučajno vino od jagode, ali ja mislim da je to neka slučajnost. Nakon toga kreću neke slučajne priče o raku debelog creva. Na primjer, dođe razrednik iz osnovne škole i za slavu baš krene da mi govori o raku debelog creva. I municiju, ali to je mislim da je nebitno. Slučajnost. Otac sedne za kompjuter, nakon toga opet kreću da mi dolaze neke notifikacije o raku debelog creva. Slučajnost. Ja uzem da se tuširam i kad god uzem da se tuširam, tu baš kod komšije koji umire od raka, krene da se tušira i neki pop. Koja slučajnost? Pretpostavljam da je slučajnost što se i taj pop zvao Zoran, ali slučajnost. Pretpostavljam da je slučajnost što im je od 2007. ili 2008. godine kompjuter konstantno bio hakovan. I tako, konstantno mi hakovan kompjuter, prijatelj odlučio da napravi zezanja, forsira mi se neka buđeva rezolucija da ne mogu da radim ništa na kompjuteru. Jedna internet stranica koju mogu da otvorim je neka za kupovinu nekog antivirusa. I tako čekam par dana da mi prijatelj donese Windows XP. I kad ga pozovem ili posetim da mi donese Windows XP, on mi konstantno govori o radu na MT serverima, kupovini ključeva sunčane boje ili kupovini burme za vežbu sa mesterima iz Chicaga. I tako idu slučajna proseravanja iz godine u godinu. Pored svih tih očiglednih hakovanja, tu se pojavljuju i navođenja da postane haker. Mada sada kada se setim i razmišljam o tome, sve mi to nekako više deluje kao trening kako da stupim u kontakt sa dečnom pornografijom. Evo primjera. Mesecima kad god se čujem sa prijateljem Bogdanom Bišovcem, on meni konstantno priča o hakerskom prijatelju. Uzmemo da igram igrice, hakerski prijatelj, a meni konstantno neke notifikacije kako da mi na to, primjer. On meni kaže hakerskom prijatelju, meni dolazi vest o ocu i sinu kako su našli neke USB na tavanu i da je na tom USB bilo neke pare ili šta već. Opet neke notifikacije o hakerskom prijatelju, opet neka notifikacija o nekom liku koji je pravio matorski rad na Toru, o Dark Webu ili šta već. I posle da je od neke investicije ili šta god, čega god, dobio neki stan od Bitcoina. Onda kreće druga priča, ko ajde da i mi naučimo da hakujemo, a meni dolaze notifikacije o nekom hakerskom sajtu na Toru i navođenje da odem tamo na taj sajt. Mesecima jedno te isto. Zajedno sa hakerskim spamom i ko da neko želi da zapamtim neke reči. I tu negde oko 2019-2020. godine ova hakovanja su postala malo manje providna. I dalje se neke čudne stvari dešavaju po kompjuteru. Evo da opišem tačno. Disablujem Windows Telemetry i preko GP edita isključim potpun pristup svim funkcijama Windowsa. Od column prompta do registry edita da ne može niko ništa da menja na kompjuteru i jedine dve aplikacije koje mogu da se pokrenu u kompjuteru su igrice koje igram. I kada ostaviš kompjuter na stand-by-u, odjednom, kada se loguješ opet u kompjuter, odjednom opet vidiš neke razne notifikacije. Windows 7 logo je puno notifikacije kao da neko pokušava da ti pristupi kompjuteru. Ako ti se nešto desi više od 10 puta, onda nije slučajnost. I tako, evo i dan danas slično proseravanje iz dana u dan. Od slučajnih boja sa slučajnih brojevima. Sve nešto tipa, neće da bude 2 ili 3, volim ti bit će 1 i slično. U zadnje vreme ovim proseravanjima oko mene moram da dodam još jednu slučajnu boju. Žuta!
Pretpostavljam jer je neko od prijatelja možda umotao slučajno USB u žutu boju. Traku. Bila su i neka proseravanja u CD-u. Da otpišem. Dakle, krenuo prvo neka standardna smaranja o Mariji i Marijinom zakonu o pedofiliji. U Srbiji je inače pedofilski zakon Marijin zakon, tako se zove. I onda krene neki spavamo o slovima Z i kako gore neka slova Z, ruski tenkovi i slično. I nije teško da pomislim da misli na neki CD. Naravno, sasvim slučajno ja imam CD na kome sam napisao slovo Z. I na kome se, pretpostavljam, sasvim slučajno potpisala Marija još za vreme profesora Mičeta kada smo igrali šah unazad. Gore neka slova Z. Nisam debil da ne mogu da razumem da neko možda želi da mi da do znanja da ako imam možda neki CD sa diskutabilnim sadržajem da treba da ga spalim. I tako dolaze notifikacije, ali ne predajem nešto pretjerano značenje jer znam da nemam ništa. I onda kreću druge notifikacije. Neke podmetnute bombe i kutije. Prvo sam mislio da mi nabiju na nos smrt oca. Imam kutiju na kojem se vide ovako mama i tata Jeleni i Bambi dole je njihov mali. I gore na poklopcu kako lovac ubija tatu Jelena. Tata Jelen, mama Jelen i njihov Bambi. I gore lovac nekog ubio. Ovdje imam slučajnosti o kutiji od prve pomoći iz Švajcarske. Ste na ovo mislili možda? Tatin transcend možda? I nastavljaju se proseravanja o kutijama sve dok nisam odlučio da proverim razne kutije. I gle čuda, na metar od ulaznih vrata nađem 2 CD-a koje su potpuno identične onima koje mi je neko ukrao još u srednjoj školi kada su se dešavale one sve slučajnosti. I kakva slučajnost? Kako sam uzeo jedan CD u ruke, sasvim slučajno se odvojio u 2 dela. Kao da je bio lepljen s pljuvačkom i srednji sloj se ljušti. Šta je zanimljivo je to što se pored CD-a nalazio letak sa nekom decom kako se igraju. Tos Aras. I nije teško zaključiti da je možda neko hteo da mi da nešto do znanja. Ili možda pomogne. Orao kolačić i neko. Poliže sredinu i ostane ti prazan keks. Izgled sam odvajajućeg CD-a. Ni sad ne znam zašto sam izbrisao ovu sliku. Srećom pa postoje aplikacije za vraćanje izbrisanih slika. Ima tu neko proseravanje o nekim triuglicima, delovima samodvajajućeg CD-a, cigarama i zubarima. I baš se trude da je triugao povežen sa zubarima, kada je zubarka potpuno slučajno zaboravila da izvadi triuglasto parče zuba. Srećom pa sam odmah nakon operacije primetio i izvadio i odmah otišao da proverim nazad kod zubarke, nakon čega ona nešto krenula da gestikuliše sa cigarama, obučena sva u zeleno. Pored ovoga što sam rekao, pre pola godine su krenuli i neke slučajnosti o tumoru i slično. Nešto približno slučajnostima kao kad je otac imao slučajnosti o raku debelog creva. Nešto približno slučajnostima kao kad je moj otac imao slučajnosti o raku debelog creva. Srećom nisam moj otac, pa ću idem da proverim. Samo što je sada razlika, što su se potrudili da povežem sa slučajnostima sa zubarima i meserima. Pretpostavljam da je slučajnost što su me nagovarali da idem u zubarsku ordinaciju slučajne boje, baš preko puta škole gde je profesor Vidžet igrao šah. I zakazao ja odlazak kod zubara i ujedno stiže poziv da taj dan idem kod prijatelja Slobodana Milivojevića na roštilj. Bio kod zubara i odlazim kod prijatelja i ovdje pretpostavljam da je zubarka nešto pogrešila, nije uradila kako treba. Jer baš u trenutku kad sam otišao kod prijatelja i seo za sto, kreću neki bolovi tu u mesu, kao da je nešto procurilo iz zuba i krenulo da praži meso. I baš u tom trenutku, kad sam krenuo da imam bolove, seda pored mene neki mesar sa pocepanom usnom. Možda neko želao da se seća svega toga. I kreće da mi puštaju tamo neke pesme, grupa hard rock, napsne šta već. I nastavljaju se bolovi. I problem je u tome što su se bolovi nastavili sljedećih godinu dana. I tako. Skoro godinu dana sam imao bolove u parotidnoj žlezdi.
pljuvačnoj žlezdi. I možete da pretpostavljate kakva su navođenja sada oko mene. U isto vreme se pojavljaju i neki slučajni mesar, baš kad krenem da imam bolove u pljuvačnoj žlezdi. Možda neko želi da se setim slučajnog pljuvanja na stolicu i vodu u dimnjaku. Ili slučajnih bolova moga oca i njegovih vežbi pored istog dimnjaka. Kakve slučajnosti? Evo taman da opišem slučajnu slučajnost od pre par dana. 11.11. odlazim na Twitch i upadam na neki stream. Kao samo nek lik sa slučajnim nadimkom, SD. Možda neki Smederevac. I na streamu neki DJ pušta crtane filmove, a crtani kreće nešto po fazonu kao mali davali su mu topovsko đule da se igra. She left as one of us and second mother to... Kad je porastao, imao je slučajne boje. I onda se ispred njega pojavljuje min kontrolišući robot zmaj. Ali samo on je mogao da ga vidi ili čuje, dok su se njegovi prijatelji pravili da nema ničega. I ovde, taj robot zmaj kreće da min kontroliše tog lika sa slučajnim brojevima i bojama. I ovde, ja već krećem da vrištim od smeha. Rekoh, još vam samo fali neki midget koji igra žah. I rekoh, hajde da streamim. Možda niko neće da mi poveruje povodom ove slučajnosti. I baš kad sam uzeo da snimam telefonom, min kontrolišući robot zmaj otima tanjer sa supom. Kakva slučajnost? Da li ovde treba da se kaže Pobjeduka